Fudbaleri Javor Matisa doživjeli su neočekivano, ali prijatno iznenađenje na jutarnjem treningu, kada su ih na centralnom stadionu dočekali osmesi mališana predškolske ustanove Bajka iz Ivanjice. Deca iz predškolske ustanove Bajka iskoristila su priliku da se fotografišu sa omiljenim fudbalerima, ali i da učestvuju aktivno u delu treninga. Pogledajte kakvi su njihovi utisci. Šutamo penale, dajemo golove i igramo fudbal. Meni se više sviđa kad šutamo penale i kad branimo. Ko će još da trenira fudbal? Ja. I devojčice će da treniraju. Da, ja ćemo se raditi. Vi trenirate fudbal. Hoćeš? Gde postoji ženski fudbal? Postoji. Postoji ženski fudbal. Postoji. Samo u Čaču. A ko su bolji fudbaleri? Devojčice ili muškarci? Muškarci! A znate li nekog fudbalera Javora kako se zove? Ja Ivan Cvetković. Ivan Cvetković, jel znaš ja ne? Ja znam jednog. Mikija. Miki? Dobro, Miki. A ja znam jednog trenera. Kojeg trenera? Marka. Marka, dobro, jel znaš nekog? Ja znam Nina. Nina. I ja ne znam. I ja. Nina. Dobro. On će nam javiti sutra. Ja imam Madukić Javor. Dobro, a za koga navijate? Ja,